Lana, jesi mi prvi put na košarci sada? Ne, bila sam i prošle godine. Bila si i prošle godine, kako su tvoje iskustva? Super, treneri su se okej i malo smo igrali danas 5 na 5, radimo dva puta vežbe i stezanje, baš je interesantno. Voliš košarku, ali tako? Da. Da li treniraš i pored božićne škole? Ne, ali prošle godine sam htjela, ali sam bila bolesna pa nisam mogla da se upišem, ali planiram posle da se upišem. Po završetku božićne škole da postaneš član? Da. Sofija, jesi ti član, da kažemo, ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac? Da, treniram već godinu dana, otprilike, i tako. Jesi li počela na božićnoj školi? Da, od prošle godine. Od prošle godine. Kakve su tvoje iskustva? Šta se sve nauči za ovih 10 dana na božićnoj školi? Učili smo, sve smo učili, da vodimo loptu, da igrali smo stalo i tako. Jel bi preporučila i tvojim ostalim drugovima da dođu da se priključe košarci? Da. Zbog čega posebno košarka? Pa da se zabave, da se druže i pa... Otprilike da.